Planirana rekonstrukcija ulice Moše Pijadi u Boru trebalo bi da bude završena do 20. septembra. Od preostalih poslova svakako je najvažniji završetak premeštanja vodovodne mreže. Neophodno je još da se urade glavni priključci i završe šahte. Narednih dana će JKP Vodovod postavljati rasvetu sa druge strane ulice, tamo gde nije postavljena za pešačke prelaze. Takođe će se pripremati za novo asfaltiranje, jer tamo se očekuje novi asfalt duž cele ulice Moše Pijade. I pre toga, pre svega, izdizanje šahti koje su bili dugogodišnji problem i svake godine se dešavalo da radimo izdizanje šahti, ove godine će se to uraditi kompletno sa celom rekonstrukcijom. Ostaje nam tamo negde u novembru kada nam zato se pruže, naravno treba da postoje uslovi, sadnja novih sadnica na mestima gde je to predviđeno, ograđeno ivičnjacima, sada je to bukvalno prazan prostor. I tamo novembar, eventualno krajem novembar, početak decembar, kad bude, sve zavisi od prilika kakve budu, i taj deo desne strane biti zasađeno novim sadnicama. Ocenjujući dosadašnje radove, Slaviša Frišković je naglasio da je zamena instalacija u ulici Moše Pijade od izuzetnog značaja i da se jedan takav poduhvat ne pamti poslednjih godina. Kompletna rekonstrukcija vodovodne, kanalizacione, toplovodne mreže, atmosferske kanalizacije, fekalne kanalizacije, sve je apsolutno urađeno tako da u narednih decenija ne treba ništa više apsolutno raditi na tom delu, i to je pogodnost koja će kasnije u narednim godinama eventualno značiti samo menjanje habajućeg dela, odnosno asfaltiranje habajućeg dela asfalta, a sve ostalo biće trajno, odnosno trajnije rešeno, da ne kažem, u narednih 50-a godina. Kompletna rekonstrukcija ulice Moše Pijade biće završena naredne godine. U planu je još i rekonstrukcija platoa ispred Doma kulture i završetak drugog trotoara. Naredne godine se očekuje da se sa donje strane ulice Moše Pijade postave takođe behatne kocke i u sklopu toga će doći ući rekonstrukcija platoa ispred Doma kulture. Naredni dan ćemo raspisati i javni konkurs za mlade arhitekte, ljude od ideje, kako i na koji način smatraju naši borani da treba da izgleda novi plato ispred Doma kulture. Prosto ćemo dati priliku da ideja mladih borana i boranki normalno uzme prioritet u uređenju grada, i na taj način ćemo i urediti normalno po konkursu, uraditi kasnije dokumentaciju projektnu i urediti kompletno taj deo, odnosno plato ispred Doma kulture. Završetkom kompletne rekonstrukcije ulice Moše Pijade, omiljeno borsko šetalište će biti najlepše u ovom delu Srbije i ponos grada Bora, dodao je Aleksandar Milikić.